Marko Đedović uspeo je da reši probleme Taresimov i Nenada Aleksića Ša, pa je prišao Sanji Stanković kako bi sebe izbacio bes koji je zadobio zbog tuđih dilema. Njoj se nigde ne može i malo je, da li ovde na značaju ne može. Meni se može, pa se ne ponašam tako. Druže, ja bih vas... Drao se Đedović. Ajde, opusti se, smirivala ga je Sanja. Ona je imala slučajeve da ona dolazi u situaciju. Ona nije svesna šta se dešava i šta je se desilo. Potencirao je Marko. Kada bude izašla, videće. Sa ovakvim ponašanjem neće, ispričala je Sanja. Ja je ne bih trpeo 2 minuta, bacio bih je preko ograde. Koga ona zajebava, urlao je Đedović.